Gospodine Živiću, bolest kvrgave kože, nodularni dermatitis kod goveda je tema o kojoj se u poslednje vreme sve češće govori. U poslednje vreme se sprovodi i vakcinacija goveda. Koliko je grla vakcinisano na području Pirotskog okruga i kakvo je stanje, da kažemo, i u Dimitrovgradu, i u Babušnici, Beloj Palanci i u našem gradu ovde? Da, mi smo počeli 27. juna, smo uradili vakcinaciju kod jednog vlasnika, on ima najveću farmu ne samo u Pirotskom okrugu, nego i u Srbiji, kod farma Cvetka, to u Smilovcima, 438 grla smo uradili. Onda smo 29. počeli da radimo opštinu Pirot i opštinu Dimitrovgrad. Sa jučerašnjim danom smo završili vakcinaciju, uradili smo negde oko 7.500 grla. U Dimitrovgradu smo uradili 2.100 i u Pirotu 5.400. Dimitrovgrad je urađen 100%, još pre nedelju dana. Imali smo problem u Gustuši i u Toplom dolu. U Toplom dolu s jednim domaćinom, koga smo uspeli juče da konačno uradimo, i u Gustuši. To su ta mesta gde se krave čuvaju na otvorenom. Nekad jako je jako teško doći do samih vlasnika. Goveda su puštena, teško ih se hvataju, teško, tamo nema šume, ne mogu da se ograde, tako da smo baš imali puno problema u toga, ali uspešno smo završili. Znači, sa jučerašnjim danom smo završili vakcinaciju u opštini Pirot, a pre nedelju dana i opštini Dimitrovgrad. Bela Palanka i Babušnica, mi to područje ne pokrivamo, ali oni su pre par dana završili vakcinaciju. A kakvo je stanje? Koliko je slučajeva bilo ovde u ovom delu koji vi pokrivate, u vašoj nadležnosti? U opštini Pirot još nije bilo ni jednog slučaja bolesti nodularnog dermatita, a u Dimitrovgradu na farmi Buša bilo je 3 slučajeva gde se dokazalo da su pozitivne i oni su eutinizirane. Pomenuli ste da inkubacija na neki način, odnosno imunizacija zapravo, traje 21 dan od momenta kada stoka primi vakcinu. Očekujete li da dođe do nekih promena u roku ovih nekoliko dana ili verujete da ipak neće biti više slučaja? Da, imunitet posle vakcinacije počinje da se stvara 10. dana negde i sa 21. danom krave trebali, znači životinje treba da budu imune na bolest nodularni dermatit. Šta smo primetili je to da posle 10. dana, posle vakcinacije, kada počinje se stvara imunitet, ima dosta reakcije na govedima i to uglavnom na govedima koje su na paši. Koji je tačan uzrok, to ne možemo još da tvrdimo, jer ovo je nova vakcina, znači prvi put s njom radimo, ali se nadamo sa protokom od 21 dan od vakcinacije da posle toga nećemo imati ni sumnje ni novih slučajeva bolesti nodularni dermatit, jer krave, životinje koje su vakcinisane, treba da budu imune. U potpunosti. U potpunosti, da. Mada kad su vakcine u pitanju, nikad ne možemo da kažemo da je 100%, jer svaki organizam posebno i različito reaguje na vakcinu. Koje su još aktivnosti veterinarske klinike u Pirotu? Šta ima novo u poslednje vreme? Ovo su letnije meseci kada naše aktivnosti su na najnižem nivou, znači radimo samo ono što je hitno, ljudi su na odmor. U aprilu, maju, junu radili smo vakcinaciju protiv bolesti plavog jezika. U junu smo radili kugu, to smo isto završili jako dobro. Plav jezik smo završili isto fenomenalno. Sada radimo vakcinaciju pasa protiv besnila i vakcinaciju živine pomalo. Ali uglavnom danas sada su odmori, ljudi su zadnjih 2-3 nelje radile subotom i nedeljom i prepodne i popodne da bi što pre završili bolest nodularni dermatit. I konačno ja sam kao direktor jako zadovoljan što smo uspeli, jer to bio veliki teret za našu firmu, jer smo morali u što kraćem roku da završimo, a naš teren nije tako pristupačan, ima mnogo sela koja su jako nezgodna za dolazak, putevi su nam loši, što je jedan veliki problem. Ja gde god idem i uvijek apelujem na nekog ko bi mogao da izađu susreti nama i poljoprivrednim proizvođačima, ta putna mreža je veliki problem, ako može da se pomogne na tom polju.
iako su, da kažemo, za životinje koje borave na tim mestima, uslovi dobri. Prosto je samo prohodnost do tog mesta gde se nalazi stoka zaista teška. Da, mi imamo idealne uslove za pašu i za ovce i za goveda. Topli doj je svoje vremena sam imao 20.000 ovaca. Mi sad imamo, uopšte ne znam da li ima 20.000 ovaca. Bio sam pre par meseci u Sloveniji, oni kroz šume imaju asfalt, njihovi pašnjaci imaju asfaltne puteve, ali nemaju toliko uslove. Mi imamo, Pirot je bogom dan za stočarstvo, imamo najbolje mleko, najbolje jagnje imamo, najbolji sir, najbolji kaškaval, ne to slučajno što mi imamo takve ovce, nego jednostavno podneblje nam je takvo da možemo da proizvodimo najbolje mlečne proizvode. Koliko to mi iskorišćavamo, to je već jedno krupno pitanje koje će kad tad doći na dnevnom redu. Nadam se što pre da ćemo ga lakše rečiti, ali siguran sam kad imali bolju putnu infrastrukturu do pašnjaka u Gustuši i Vrtibogu na Miđoru, Babinom zubu, da bi mnogo više stoke imali i da bi mnogo više i sami ti ljudi čuvali, da bi i za samu Pirotsku opštinu i samu državu bilo mnogo bolje. Jedna Švajcarska i Austrija svoju stoku početkom proleća isteraju u Alpe na ispašu, imaju gore organizovanu mužu, sve je toliko organizovano da ljudi od toga žive, a plus toga što imaju super mleko, organsko mleko proizvode, mogli bi mi to da radimo. Ne treba nešto puno da izmišljamo, dovoljno je samo da gledamo ljudi koji su ispred nas, kako to radim i da kopiramo. A ništa nisam u boljem položaju što se tiče uslova nego što mi imamo i oni što imaju. Samo treba malo organizacijalno da pomognemo poljoprivredne proizvodjače, odnosno stočare, i da ništa, oni ne traže financijske sredstva, nešto, ali da im se omogući da ono što proizvedu da lakše prodaju i da mogu što lakše da dođu. Juče smo bili u Toplom Dolu, obavezno idemo terenskim autom. To je jako teško stići do njih i to je stvarno jedan veliki problem koji se nadam da ćemo kad tad rešiti. Vi ste dugo u ovom poslu, imate bogato iskustvo i posebno u veterinarskom poslu. Recite mi, šta je po vama jedan od gorućih problema, ako ne sada, biće uskoro? Šta to prepoznajete i šta biste apelovali ljudima kada je stočarstvo u pitanju da se menja, ne bi li došlo do tih... Sigurno jedan od gorućih problema koji nilazi, koji mogu da se pojavi sad 1. jula, koji je odložen do 31. decembra, je mleko i uvoz mleka iz Evropske unije. Ako ništa ne uradimo sa tim i ako ne budemo organizovani i spremni, dočekamo taj slučaj kada ćemo moći mleko da uvezemo iz Evropske unije po znatno nižim cenama nego što je kod nas. Drugo pitanje, kako oni uspiju da proizvedu to mleko za 20 eurocenta ili za još nižu cenu, ko subvencioniše njihove proizvodjače i kako oni dolaze do tržišta da mogu po tim cenama da proizvode, to je već pitanje za neku drugu stranu. Ali mislim da možemo mi kao firma velike probleme da imamo ako se ništa ne uradi na tome. Ja uvek razmišljam šta ćemo mi da radimo ako vam stočari prodaju svoje krave, šta ćemo mi da radimo, znači nemamo ni svrhu našeg, neće biti svrha našeg postojanja. Ja kad god idem na terenu, idem 22 godine, radim na terenu, sad sam malo više u firmi, ali stalno idem, obilazim terene, veliki problem neće biti mleko. Znači, sami proizvođači moraju naći nekako da se organizuju. Imam par malih mlekara u Pirotu koji rade uspešno, nemaju probleme sa prodajom, teraju mlečne proizvode u Beogradu. Znači, samo njih treba malo neko da organizuje, a moraju oni sami da počnu sa malom organizacijom. S opštinom Pirot imamo odličnu saradnju, odlične usluge i odličnu pomoć su pružali samim proizvođačima. Mislim da je opština Pirot sa opštinom sa gradom Jagodinom i sad i grad Pirot, da su najviše pomogli svoje poljoprivredne proizvođače i mislim i u ovom trenutku samo treba da se napravi neko udruženje poljoprivrednih proizvođača, da se ode do predstavnika opštine, da će nam sigurno izaći u susret. Ako male mlekare mogu da prave odlične proizvode i da prodaju,
verovatno jedna veća mlekara kapaciteta, možda 20-30 hiljada litera dnevno, bi mogla da reši probleme svih poljoprivrednih proizvođača, onda staje problem deplasirati, znači, odgovarajuće mesto. Mislim, u saradnji sa opštinom, da bi taj problem veoma lako se rešio i sigurno bi se povećao broj stoke. Niška mlekara je jedna mlekara koja nije iz Pirota, ali jako puno pomogla razvoju poljoprivrede i stočarstva u Pirotu. Davali su mnogima ljudima avansno koji su koristili to za povećanje svog stočnog fonda. Sad je Imle kupio Nišku mlekaru i prvi problemi nailaze, neće da otkupuju od malih proizvođača, nemaju interes, malo strožije uslove su postavili oko broja somarskih jele. To je u redu, treba da se ide na higijeni mleka, da se, ali ne može to odjednom, znači mi nismo u mogućnosti, naš proizvođač nije u mogućnosti da sve te uslove ispuni, ali postepeno svakako treba se ići i na tome. Mislim da je to najveći problem što se tiče seljaka i stočara koji se bave tim, oni hoće da rade, ali naravno imamo mladih koji počinju da stavlju malo i to na papir, da li imaju interes ili nemaju. Niko neće danas da radi bez interesa. Ranije mnogi stočari su radili bez interesa samo da bi nešto radili. Ali krupna ekonomija, znači, zahteva i računicu, znači, da se radi, ali mora nešto i da se zaradi svakako. Hvala lepo. I ja se nadam da će i ovaj vaš savet i ovi predlozi negde uroditi plodom i podstaći i mlađe i ove starije da se malo aktiviraju i preduzmu nešto po ovim pitanjima. Da, svakako i ja se nadam i zbog ličnih interesa, interesa moje firme, a i interesa poljoprivrednih proizvođača da moraju da se organizuju, jer danas idemo u prodavnice, ove markete, kupujemo... Kupili smo niško mleko, subotičko mleko, šabačko mleko, alapsko mleko, svakako mleko, a pirotskog nema. A imamo sigurno najbolji kvalitet mleka u Srbiji, možda i šire. Ja stvarno je glupo živeti u Pirotu, kupovati mleko. Bio sam u Sloveniji pre 3-4 meseca u njihovim hotelima, pije se Laško pivo, Union pivo. Možda imaju još, ali ta nude prva dva. Zašto bi ne bi bili iz Srbije ako su oni Slovenci, zašto bi ne bi bili Pirotjanci da kupujemo naše mleko, naš sir, jer sigurno je najbolje to bez dalje. Toliko nagrada smo dobijali u Novom Sadu, naši proizvođači, mlekara Ćirko dobila dve zlatne medalje, Tošić iz Krupca isto su dobili zlatnu medalju, znači imamo stvarno potencijala, samo treba malo organizacije i malo pomoći oko toga i mislim da mogu se čekuju mnogo bolji dani za pirotsko stočarstvo.